Nešto mi se iskasilo snimanje, ali evo ga par dva. Ne vese. Eto vidite, Elena i Lana, vidite, pun vam je ormar, a meni nije. Evo, vi ovo vidio, ovo je moje, vi to mrzite, ovo je vaše, fuj. Ovo, to je moje. E tako, gotovo. E, tu. Ovo tu. Izgledala si krv iz prsta. Zaboleo te, ne plakala si, dole. Kazala si, jao. Okej, ovo je njihovo... Boli te prst, mila. Zakupatilo, pa sve je inače zakupatilo. Ajde, idemo na prsprat. Okej. Evo nas. Dole. Ovdje se ima, ne mogu da izvadim. Izvadi se, izvadi, tako. Ovdje ćemo tu da stavimo. Pa sve da skinemo sve ovo. Stavimo ove kremice. Tu. I nima još neka. Naravno da ima, ali ne mogu da nađem. To je tu. Ovdje ove dezodorance. Ili tu. Ne znam kako se kaže. I ko nam fali, zeleni. Evo ga. Aaaa, voli me prst! Ove kremice. Milu, voli prst! Vadila je krv iz prsta. Tako. Bila je jako hrabra. Okej. Da stavimo ovo. Možemo ovdje. Ju, pune. Evo tu. Do, čekaj da skinem. Ovo možemo tu. Okej, skinuli smo. Ajde, stavi se. Dobro, nećemo. Stavi se. Ćemo da viramo. Tako. Gotovo. I ovdje ćemo tu da se popnu. Dobro. Ovdje. Gdje je? Tako. Okej. Ne diramo, Miki. Ne diramo sad tu. Dobro, ne diramo. Gdje su? Evo je su. Važno. Tu možemo ovdje. Sve ovo je za njih. Što sam silazila uopšte? Okej. Idemo... Ajde da pustimo, gledaj što je pa svojim prstom. Okej. Idemo da stavimo ovo kod njih. I ovo, sve ovo zapravo kod njih. Idemo... Pa da tiša! Tako. Ovo, ove kockice ćemo da stavimo. Aj tu ćemo da im stavimo kockice. Aj ovo dole da im stavimo, jer bolje je. A ovo tu. I to tu. Okej, ajde da stavimo ovo. Da vi da bacim, brate. Okej. Ovi pampersi, ajde ih stavim na tri mesta. Ili na dva. Na dva. Okej. Idemo. Ovdje tu. Ovo je moje. Pošto moram ja da imam malo maskica. Samo da znate vas dve. Jer ste mi vas dve pokupila sve maskice. Dobro, mama. Tako. Tu da da. Ovo tu. Ili da stavimo kačice kao. Ovo je. Ima još jedna. Ovo je kao. Njihova pijamica. E tako. I ovo je od... Okej. E tako. Da stavimo sve ovo. Ovo. E tako. Idemo to tu. E tako. Ovo tu. Ove flašice za Mariju i Luku. A ćemo da stavimo ovo. Okej. I za Sofiju i Stefana dve flašice. E tako. Ajde. E tako. E. Idemo. Ovo ćemo da im stavimo tu. Ovo. Tu. E
tako. Ovo i ovo. Ajde! To za njih dvoje. Ovdje su im rančevi. Okej. Okay. Ajde. E, i ovo je za mene i tatu. Tako da tam. I to je to. Mislim, i za mog muža, ali vašeg tatu, pa da vas ne zbunjuje. Okej. Okay. Idemo da bacimo ovom. Tako. E, idemo gore. Da, odjedemo vidjeti. Ovaj video jeste bio malo kratak, što radim kad bi se isključilo samo snimanje od sebe. A što bi mi niste stavile? Gdje da stavimo ovo? A ne znam, mama. Da bacimo već šolju, može? Ne! Pa recite onda. U moj sto, ajde. U moj fioku, možda stane. E, može. Okej, okay, da bacimo ove kutije samo. Dragi, kartica, hoćeš da izgubiš karticu? Ju, dobro, hvala. Tako, da odjavimo video, iako nisam planirala da ima dva dela, ali ok, samo mi se snimanje izgasilo, ne vez. Da odjavimo video samo. E tako, i drugari, ako vam se svidio ovaj video, opet ga lajkujte i subscribeite ga. Tako da, čao, volim vas, čao!